Dobro nam došao, Bune. Da. Gdje si, Hajro? Ste načekali? Jeste se načekali? Ajde, prvo. Ne moramo Dobro. Evo i Prle, nova vrata. Valjaju li? Malo smo kako je promijenili. Gdje? Otvorite. Štije ključe. to? A ne moramo. Ne, razvalio. Gdje je fotoaparat? Čekaj. Ajde, Bojro. Dobro nam došlo. Ajde ti, Bojro. A, Prle? Ja sam ugrio. Malo. Dobro, ti? Da. Ne. Kako ti izgleda ovo? A? Evo, malo smo ti, organizovali se, sredili ti malo. Čuvaj da ne padne. Evo jasno sve. Ajde tamo dalje tamo. Moraš li da vidi, da pogleda kupatilo, moraš li vidjeti da smo ti kupatilo nam. Da otpuni. Možemo sredno tamo da pomognemo. Ne vidi, pajem. Blizu izlak. Ne, nije lako. Jel dobro? Dobro. Hvala Bog, dobro si, jašta, super. I kako se sviđa? Pa dobro. To smo mi za tebe iznenađenje priredili. Moraš li jest? Moje jesti, da ono što ima je to. Da imaš šta, jel? Ti nama Biće. došlo živ video među nas, pa bit će ako Bogu. Moraš li dalje? Evo i Smaje došao da te vidi. Oj, djeci. Ajde da vidi kupatilo, moram da vidimo jel mu se sviđa. Daj pomozite mu, ajde. Ajde Prle. Ajde malo, ajde vidimo. On je rekao da mu je bilo najpreće kupatilo. Evo vidiš. Pa njemu treba će posle malo neko pomoći da se ono pere. Nije to. Da poslije sve to preberno. Da, super. A? Sam ja budem da odbidam. Ma bit ćeš dobar, aj jebemo vraga, taj danas moraš biti dobar. Sad sa nama moraš biti dobar. Jes, pa sa nama, da. Sa nama biti dobar i mi taj. Jesi li našao kako se tamo? Prle, Taj slušaj, dosta je, mi smo to jednu akciju na internetu napravili, bili za tebe ovo, sve, dosta se, vidiš, napravilo, promijenilo, uradilo, sve smo ti ovo što je bilo izmijenili. Ovi su ovdje, ljudi učestvovali. Hvala svima, hvala. Uglavnom, eto, htjeli smo da ti malo popravimo te uslove. Ok, hvala, daj ti brzo odroj, da idemo mijenu luk se sija, trebaš te ove grence praviti. Sad ti je ono čuja, nije onaj više veliki. Nek, vidjet će ga.